Dobro veče svima, dobrodošli. Ajde samo nek neko kucne da li se dobro čujemo i vidimo. Ove tehničke stvari da precrtamo. Super, sve okej. Bravo. Dakle, zvanično, još jednom, dobro veče. Dobrodošli na večerašnju temu. Ajmo. Super, super, super. Čim sam ja objavila o čemu ćemo mi večeras pričati, dobila sam puno mailova od vas koji ste mi pisali kako ste se prepoznali u mojim rečima i da većina vas zaista osjeća da ne živi po planu svoje duše, da se osjećate zaglavljeno, da ne znate da krenete, kuda, sa kim, u kom pravcu i tako dalje. I to naravno ništa nije slučajno. Ni ovo što ste večeras ovde nije slučajno. Nema slučajnosti u ovom našem materijalnom svetu. Sve je ovo jedna velika, savršena orkestracija univerzuma. Dakle, postoji dobar razlog što ste mi se večeras pridružili. Pre nego što počnem, važno je da imate na umu nešto. Kad god se ova tema pokrene, kada god se priča o duši, o reinkarnaciji, o svrsi života, razlogu zašto smo mi svi ovde, svi traže da idemo duboko u ovu temu, jel tako? Da idemo jako duboko, da vam pričam što više detalja mogu. Ali, ponekad, kada idete previše duboko, možete i da se udavite, to znate, jel tako? Dakle, korak po korak. Tako da, naravno, i ja sam jako uzbuđena što ću vam pričati o ovome večeras, jer je ovo moja najomiljenija tema na svetu, pored emocija, ali i vi treba da budete uzbuđeni, jer što više znate o svojoj duši, to ste srećniji. I ovo stvarno mogu da potpišem i da stavim svoj život kao garant na ovo. Dobro? To je za uvod. Ajmo sad ovako. Prvo pitanje koje hoću danas da vam postavim jeste zašto ste došli večeras na ovaj naš sastanak? Kucnite mi u chat. Koji je razlog što ste izdvojili svoje vreme za temu duše? Šta očekujete da će večeras da se desi? Ajde, pišite mi u chat. Reč, 2, 3, ne morate da pišete roman, ali baš me zanima zašto ste večeras ovde. Zato što voliš da me slušaš, hvala ti. Da se malo preispitam. Aha, ovo je da saznam način, dobro, da saznam nešto novo. Tuga, pretpostavljam da je Sandra tužna, da upoznam svoju dušu. Očekujem neočekivano, dobar odgovor. Raditi na sebi da želim da rastem, dobro, sad mi brzo probiču porukice. Tako, dobro. Znate, na početku istraživanja duše, toliko puta sam ja izlazila sa predavanja vrlo ovakvih sličnih i da nisam ništa razumela šta je moj učitelj pričao. Ništa, znači bukvalno ništa. Međutim, imala sam neki osjećaj da sam se spojila sa nečim unutar sebe. Ok? Moj plan nije da vi večeras ništa ne razumete, daleko od toga, jer ja onda ne bi bila dobar učitelj, ali ono što tražim od vas večeras jeste ne samo da razumete, već da uspostavite tu jednu konekciju. Dakle, svrha ovog časa nije samo da mi pričamo o ovome i da meditiramo, već da se zaista povežemo sa onim kroz šta naša duša treba da prođe. I pre nego što bilo šta drugo kažem na ovu temu, ako neko od vas ne zna ništa o reinkarnaciji, nije otvoren za to znanje, u suštini ta osoba ne može da ispuni svrhu zbog koje je došla u ovaj život. I možda među vama ima ljudi koji će reći, ja ne verujem ni u šta i reinkarnacija i duša i više ja i anđeli, sve su to gluposti. Rodiš se, umreš i gotovo, jel?
Skrećem vam pažnju odmah na početku da bez znanja koja je svrha reinkarnacije i bez samog znanja o njoj, objašnjenja i povezivanja sa tim je nemoguće ispuniti ono zbog čega je svako od nas ovde došao u ovaj život. I ja ću sad naravno da vam objasnim zašto. Nisam vas slučajno pitala zašto ste večeras došli. Glavni razlog zašto je većina vas ovde večeras je to što je ovo znanje već u vama. Vi već na nekom nivou znate i privučeni ste ovom temom. Zašto niste večeras otišli na predavanje o generatorima najnovije generacije ili najnovijim dostignućima, nemam pojma, mikrobiologije ili na kurs pravljenja američke pite? Zato što vas to ne zanima, ok? Kada kroz život prolazimo i susrećemo se sa najrazličitijim izazovima, finansijskim, emotivnim, fizičkim, bilo kojim, a nismo srećni zbog toga, to mora da se ponovi. Ok? I evo objasnit ću. Mi nismo srećni, naravno, zbog najrazličitijih stvari u životu, svašta nam smeta i ljuti smo i tužni smo i ljudi su nas izneverili i uzeli su nam novac i bolesni smo i članovi naše porodice su bolesni i nemamo pare i zaglavljeni smo na poslu koji ne volimo i muž nas je prevario i svašta nešto. Naravno, kada nam život servira neki od ovih izazova, osjećate se užasno, osjećate tugu, osjećate da ne možete da podnesete teret života i ako niste istrenirani i sposobni da promenite svoje stanje svesti iz apatije, iz besa, tuge, izdaje, zameranje, straha, šta god, u prihvatanje i razumevanje da je to što vam se sve što vam se dešava na neki način dobro za vas, ponovo ćete proživeti sve ovo. Možda u nekom drugom scenariju, na nekom drugom mestu, u neko drugo vreme, sa drugim likovima, ali ponovit ćete ovo iskustvo. Okay? Mislim, možete li da zamislite to? Možemo da prolazimo i kroz bol i kroz teške trenutke, ali zato što smo tako ogorčeni, oni nastavljaju da se vraćaju. To se zove reinkarnacija. Zašto se stvari koje ne volimo vraćaju u naš život? Zato što na dubljem nivou ne možemo da prihvatimo život takav kakav jeste. Jer ako život posmatramo samo kroz ono što se dešava u ovom životu, od trenutka kad sam se rodila ili rodio i od prvog sećanja iz detinjstva do sada, i ako je to jedini deo slagalice koji vidimo, naravno da život nije fair. Apsolutno nije fair. I koliko god pokušavamo da mu damo smisao, koliko god pokušavamo da analiziramo ili da racionalizujemo, to neće pomoći. Dakle, koje je rešenje? Rešenje je da se svako od nas poveže sa svojom dušom. Dakle, hoću da vidim život ne očima svog mozga, ne očima onoga što se dešava i onoga što ljudi govore, već očima svoje duše koja je povezana sa svim životima. Kada smo otvoreni za to, kada smo svesni toga, otvara nam se put. Dođite na jedan ovakav sastanak po odgovore, jel? Jer 99% ljudi misli da je reinkarnacija nešto tipa da saznam šta sam bila u prošlom životu. To nije svrha, okej? Ja se stalno šalim pa kažem ajde da zamislimo da si u prošlom životu bila princeza ili princ, jel? A sada radiš na šalteru u banci. Dakle, nemam ništa protiv tog posla, naprotiv, ali recimo da saznate da ste u prošlom životu bili princeza. Šta vam to pomaže u ovom životu? Evo, šta vam pomaže? Ništa. Samo stvara frustraciju, je li tako? Dakle, znanje o prošlom životu dolazi u nekom trenutku u naš život kao pokušaj da sagledamo blokade koje imamo ili da razumemo zašto nam se neke stvari dešavaju, a ne zato što smo, pobogu, radoznali i ne samo da bi saznali ko smo bili u prošlom životu. Kako? Evo pričamo o tome, Aleksandra, da.
I da, Milanka, dok ne položimo ispit. Odnosno da ne savladamo to zbog čega smo ovde došli. Pre nego što zaravnim ovu priču o vašoj spiritualnoj polovini, hoću samo da vas na kratko podsjetim na širu sliku. Dakle, ovaj trenutak u kome mi živimo nije još jedna, po znacima navodnika, nebitna godina u nizu. Ovo je raskrsnica. I lična raskrsnica i naša civilizacijska raskrsnica na kojoj se nalazi naša civilizacija. Mi živimo u neverovatnom istorijskom trenutku i ne znam da li ste toga svesni. I mi i civilizacija naša, sve se menja bukvalno pred našim očima. Ajde, kucnite mi u chat da vidim da li ste toga svesni, da li to shvatate. Da li vidite korenite promene koje se dešavaju u našem svetu? Da. Niste se slučajno inkarnirali u ovom trenutku na zemlji, jer mogli ste da birate kad ćete da dođete. Izabrali ste sada i baš tako junački ovde došli. Kad ja mislim da smo mi na raskrsnici, dakle ja ne mislim pritom da će se svet sutra, ne znam, magično promeniti, niti za nedelju dana, okej? Ali ceo ovaj period, narednih nekoliko godina, godinu, dve, tri, će vas stalno stavljati pred izbor. Da li živite po inerciji i iz straha i iz navike, ili počinjete da živite slušajući svoju dušu. Ogromna je razlika šta ćete izabrati. Bukvalno će realnosti koje živite biti potpuno drugačije. I tu je kvaka. Onda, kako kažu, kvaka 22. Od perspektive koju vi izaberete, zavisi kakav će biti vaš unutrašnji svet. Mirniji, mekši, ispunjeniji, ili još više ispunjen stresom, pritiskom, panikom, anksioznošću. Okay? Dakle, svi smo mi svesni sukoba, ratova, borbe za moć, laži, manipulacije, svemu tome mi svi svedočimo. Istorija je puna ovakvih dešavanja, to znate. Ali da li imate osjećaj da je sad sve nekako pojačano na maksimum, jel? Kao da je svet u neverovatnom haosu. Potpuna ludnica. I ne samo svet, nego i ljudi koje srećemo. Svi deluju kao pomahnitali, svi su nervozni, ljuti, besnih ljudi su pune ulice, zar ne? I sad dolazi onaj deo gde ću ja zvučati kao da sam skroz skrenula sa uma, ali sve je to super. Ovaj haos oko nas je zapravo prilika. Velika, velika prilika. Iako još niste izašli sa Zooma posle ove moje rečenice, ja ću vam objasniti zašto. Zato što kada se sve s polja zamrači, jedino što vam preostaje jeste da ozbiljno pogledate i potražite svoje unutrašnje svetlo. Da prestanete da tražite sigurnost negde napolju i da počnete da gradite sigurnost iznutra. Ovo je jedini način da ostanete pod znacima navodnika normalni i da ne popustite pod pritiskom spoljašnjeg sveta. Treba se resetovati, tako je, treba se resetovati. Dakle, ja za sve vas koji ste večeras tu imam mali, ali jako važan zahtev. Nemojte sve što se dešava ni u svetu, ni u vama da gledate samo kao nešto loše. Svaki haos otvara više paralelnih puteva. Kad god se dešavaju velike turbulencije, jake turbulencije, pojavljuje se gomila različitih opcija, scenarija, realnosti, od kojih svaka ima istu, dakle jednaku mogućnost da se ostvari. Zašto? Kada nema ono jasnog, tačnog odgovora, najzrelija stvar koju možete da uradite jeste da preuzmete odgovornost i svesno izaberete. Da birate iz srca, da birate saradnju umesto borbe, integraciju umesto podela, svest
umesto drame u kojoj su svi. Naravno, uvek postoji opcija da se iznervirate svaki put kada upalite vesti, da se sklupčate u ćošak, pokrijete jastukom i ćebetom preko glave i da čekate da sve ovo prođe, što se, samo da vam kažem, neće ni desiti. Ali postoji i druga opcija. Druga opcija je da kažete sebi, ok, oh well, dešava se šta se dešava. Gde je ovde prilika za mene? Šta je u svemu ovome dobro za moj rast, za moju dušu, za moj napredak? I baš zato ste vi i vaša duša večeras ovde. Da naučite kako da u ovom spoljašnjem haosu pronađete onu polovinu sebe koja zna put, koja zna šta da radi i kako da izabere. Dakle, ovaj kolektivni mrak služi da lakše pronađemo i primetimo sopstveno svetlo. I ja vas podstičem da se fokusirate na pozitivno. Ok? Aleksandra me pita, ne, Aleksandra, ne vidim vas zato što ako vas gledam, onda meni jako smeta kad su upaljene kamere pa se pomerate pa mislim da je nešto. Ne, gledat ću vas kad završimo. Ovo važi da se ja skoncentrišem, da ovo vama ispričam onako kako treba. Dakle, vaša energija ide u smeru vašeg fokusa, odnosno ono u šta ulažete svoju energiju, to u vašem životu raste. Dakle, fokusirajte se na ono što želite i počnite da radite stvari iz srca, iz ljubavi, iz radosti, iz veselja. I umesto da kažete jadna mala ja, inflacija mi je pojela platu, prete nam carinama, preti mi otkaz, preti mi ovo, preti mi ono, jednostavno okrenete situaciju u svoju korist. Kako? Tako što se okrenete kao unutra, ka svojim željama, svojim nadama, svojim ciljevima, svojim planovima, odnosno ukratko ka svojoj duši i pustite da to raste. Sve drugo vas vodi u ulogu žrtve, a ako se mi ponašamo kao žrtva, takva je i naša energija. Širimo jaku negativnost i krivimo i političare i to što smo se rodili u pogrešnoj zemlji, to što nam roditelji nisu ostavili veliko nasledstvo i tako dalje i tako dalje. I odmah da vam kažem, ovaj haos neće prestati, bit će sve luđe. Sve dok ne kažete, znaš šta, dosta mi je borbe, dosta mi je posla koji mi se ne sviđa, dosta mi je muža koji me ne podržava, dosta mi je toga da sam stalno bez pare, dosta mi je toga da ne mogu da odem na letovanje, dosta mi je ovog, dosta mi je onog. U stvari, dosta mi je toga da mi je dosta. I onda shvatite da vam je zadnjih 10, 15, 20 godina dosta i da ako malo razmislite, tu postoji neki obrazac. A to je dosta mi je nečega. Popunite sami prazninu čega. I onda tek shvatite da možda postoji neka šansa da sve te okolnosti na neki način možda vi stvarate svojom vibracijom. Dakle, nemoguće je da se u vašem životu stalno pojavljuju okolnosti nad kojima vi na izgled nemate nikakvog uticaja da vas održe u toj frustraciji, odnosno ulozi žrtve. Kad to shvatite, kažete, znaš šta, dosta mi je toga da mi je dosta. I ako se ovako osjećate, niste jedini. Ako ste došli u tačku da vam je dosta, onda se pridružite ljudima koji su već krenuli drugim putem, jer postoji i drugi put. I ja vam ništa od ovog ne bi pričala, da ne mogu da vam ponudim rešenje i pričat ćemo o tome malo kasnije. Dobro? Kad smo već zagazili u velike teme, ja sam odlučila da vam danas ispričam kratku priču u kojoj ću možda iz malo drugačije perspektive odgovoriti na veliko, veliko i važno pitanje sa kojim ste vi svi večeras ovde, a to je ko sam ja. Da bismo na njega odgovorili večeras, moramo definisati to ja. I ja vas sad pitam, kada svako od nas kaže ja, na šta tačno mislim? Ovo pitanje vam sad stvarno možda deluje kao jako banalno
I ironija univerzuma je u tome da jednom kada osvestite, kada shvatite odgovor, kada shvatite šta je pesnik hteo da kaže ovim pitanjem, sve ostalo se samo složi i kada ponovo pogledate unazad, ovo pitanje stvarno jeste banalno. Delovaće vam kao da je odgovor sve vreme ispred nosa i da ga baš zato niste videli. To je ono kao kada tražite naočare po celom stanu, a vama su na nosu. Je se to nekome nešto nekada desilo? Da. Pa većina ljudi kada krenu ovim spiritualnim putem dođu sa najrazličitijim mogućim pitanjima o duši, o smrti, o reinkarnaciji, o životu posle smrti i uglavnom. Ja uglavnom prvo ćutim i pustim ih, a onda im postavim ovo pitanje. A ko to pita? Ko je taj kome treba odgovor na ovo pitanje? Sad, polovina ljudi, Mirka, super. Polovina ljudi se na ovo pitanje zbuni i onda me bledo gledaju, u smislu kakvo je ovo pitanje, mislim, šta me pita ova žena, i onda ja naravno počnem da se smejem, a druga polovina ljudi se naljuti na mene, kako misliš, ko to pita, kakve su ovo gluposti, gde sam ja došao i šta radim ovde, danas ću vam ja objasniti esenciju naše duše, višeg ja, spirita, kako god hoćete, iz jedne druge perspektive. I u tome će mi pomoći jedna vrlo posebna metafora koja je meni pomogla da ovo zaista razumem. I ne samo da razumem, nego da svaki put kada imam situaciju koja mi se ne sviđa, kada mi se desi nešto što ja ne bih voljela da se meni dogodilo, da me ova priča podsjeti na to ko sam i da mi odmah skine sav teret i svu težinu sa leđa i svu nervozu samo da odnese. Da me rastereti i da me opusti. I nadam se da će se to desiti i vama večeras i da ćete na kraju današnjeg predavanja imati onaj aha moment. Ajmo da ne dužimo, sigurno sam da će se i vaša perspektiva na život promeniti posle nje. Pa ovako. Zamislite da ste otišli u bioskop da pogledate neki film i naravno uđete u salu, oko vas su neke fotelje, ljudi ulaze, većina njih je sa kokicama, sokom, već su počeli da jedu ili ne mogu da izdrže da film počne i sve je okej. Vi ste potpuno svesni gde ste, imate svoje misli, imate svoje emocije koje ste doneli sa sobom, mislite gde moram da imam posle ovog filma, koliko će ovo trajati, pa možda ja uopšte nisam htela da gledam ovaj film, ja sam htela onaj science fiction, ali moja drugarica to ne podnosi. Dakle, sve je potpuno normalno. U bioskopu ste, smeštate se, mislite, dišete, ali onda film počne. Ako je film dobar, u roku od nekoliko minuta vi se potpuno izgubite u filmu. Zaboravite da se nalazite u mračnoj sobi, okruženi nepoznatim ljudima i da se događa neka situacija na ekranu koju vi svi gledate zajedno. Svi u sali to zaborave i svi se samo usrču u film. Dakle, fokusirate svoju svest na sadržaj filma i proživljavate dramu glavnog junaka. Ako je film stvarno dobar, zaboravite i gde ste i šta ste i da ste vi u bioskopu, da gledate neki film koji je potpuno izmišljena priča i da to što se glumcima dešava se ne dešava u stvarnom svetu i da ona žena koju je muž poginuo nije prava osoba i da ona ne pati zaista i tako dalje i tako dalje. Pazite sad. U ovoj situaciji samo vaša 2 čula od 5 koliko ih imamo su aktivirana. Dakle, aktivirali ste čulo vida i aktivirali ste čulo sluha. Pošto su ta 2 čula savršeno sinhronizovana i usklađena, šta se dogodi? Dogodi se čudo da vi zaboravite i gde ste i šta ste i ko ste i zaboravite svoje brige i svoje probleme i misli s kojima ste ušli u bioskop i svoje emocije i ona ružna sećanja i traume i odbacivanja i izdaje, sve to zaboravite na sledeća 2 sata. Samo zato što vam je nešto okupiralo 2 od vaših 5 čula.
Ali šta ako je to neki super modern bioskop koji nam na neki način može da vam simulira miris i šta ako možete čak i da oživite čulo ukusa. I onda kada glavni junak u filmu stavi parče bifteka u usta u Mišelinovom restoranu koji ima 5 zvezdica, a vi osetite teksturu tog kulinarskog čuda. Kako bi to bilo dobro. Ovo za miris je malo diskutabilno, jer ako glavni lik šeta poljem cveća koje super miriše, onda je super, ali ako beži kroz kanalizaciju, verovatno ne biste hteli da vam se dodatno još kroz miris pojača to iskustvo, ali evo, dakle, dodat ćemo još 2 čula, ukus i miris, i u toj situaciji sada naš ceo sistem prima još više informacija. U stvari, šta se dogodi? Još vam je teže da se setite da vi zapravo sedite u mračnoj sali na nekakvoj fotelji i da su pored vas nepoznati ljudi koji grickaju kokice, samo se potpuno uvučete u film. Pazite sad. Šta se desi ako svemu ovome dodamo i 5. čulo dodir? Sad, to uopšte nismo sigurni da li želimo u nekim filmovima, jer ne bismo išli da gledamo Rokija nikada, ne bismo išli da gledamo ratne filmove, film o logoru ili nešto tako slično, jer Rokija dobro namlate u filmu, ali sa druge strane, zamislite romantične filmove. Pa ona njega pogleda, pa se on zagleda u njene oči, pa se poljube prvi put i univerzum eksplodira od sreće, uzbuđenja, ljubavi, jel da? Bilo bi vam još teže da se oduprete iluziji da ste zaista u filmu, a ne da sedite u fotelji u mračnoj sali. Ima li vam ovo smisla? Aha, da, tako je, Avatar. Da, pobediti svih 5 čula. Ali šta je još zanimljivo? Pazite, ako u bilo kom trenutku film postane dosadan ili iz bilo kog razloga vama neinteresantan ili se nešto desi, vi ćete se momentalno vratiti u svoje staro stanje. I vratit će se i one vaše stare misli i stari problemi. O, majko moja, sutra treba da predam godišnji izveštaj. Ili sutra nemam auto jer mi je kod majstora i nisam bila u nabavci i bla, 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 bla. Momentalno vam se vrati sve ono sa čime ste ušli u bioskop. Ali, dok je film dobar, nema ih. Potpuno zaboravite svoje pravo ja, nema misli. Zaboravite ono ja koje je došlo u bioskop, koje zapravo sedi u fotelji i okruženo je nepoznatim ljudima. Ali, ovde nije kraj. Sad ću ovo skroz da vam zakomplikujem. Zamislite da u filmu osjećate i emocije glavnog lika. Šta ćemo sad? Recimo da je to, na primjer, neki James Bond, neki akcioni film. I sad, svi na njega pucaju i on je u totalnoj frci i sakriva se iza nekog malog tankog zidića i nema pojma kuda će izaći. I vi, kao i on, osjećate strah. Vi osjećate njegovu frku, jel? Vi osjećate kako njegovo srce lupa. Osjećate paniku koja je njega obuzela. U toj situaciji bi bilo baš teško setiti se da vi zapravo posmatrate film. Skoro pa nemoguće, jel? Nismo došli ni do kraja. Ajde da dodamo još jedan element. Zamislite da imate misli glavnog junaka. Tu ste skroz gotovi. Nema šanse da se setite gde se nalazite, ko ste, šta u stvarnosti vi radite. Nakon 5 sekundi filma, ako imate i misli, ne znam, James Bonda, i on sad misli kuda da pobegnem, kuda je najbliži izlaz, gde ima manje stražara, i imate i njegove emocije, i imate i misli, imate i ukus, i miris, i dodir, i osjećate pištolj u svojoj ruci, i ako vas okrzne metak, boli vas, i još naravno vidite i čujete, gotovi ste. Gotovi ste. Znači, vi dođete u bioskop
I imate dugme koje kada stisnete film krene i delite sa glavnim likom i ono što on vidi i ono što on čuje i ukus i ono što on miriše i opipa i bol osjećate i onda još imate i njegove misli, imate njegove emocije, gotovi ste. Onog trenutka kada vi stisnete dugme za početak filma, čemu samo treba da se nadate? Da to start dugme ima i neki tajmer. Jer ako nema tajmer, vi ćete u roku od 30 sekundi, možda i manje, potpuno zaboraviti vaše stvarno ja. Da vas podsjetim, vaše pravo ja sedi u bioskopu, udobno zavaljeno u fotelji i gleda taj film. A sad ćemo na sve to dodati još i da je situacija interaktivna. To znači da vi možete da odlučujete. Dakle, nije samo da posmatrate radnju filma, nego su u mogućnosti i da donosite odluke. I vi sad mislite, da li da idem levo, da li da idem desno? Desno mi je malo dalje, ali svejedno mislim da je to bolji put, zato što na levoj strani imam gomilu ludaka koji me jure i pucaju na mene, jel? I onda krenete desno i imate sve posledice te odluke. Ako ste pogrešno izabrali, nema popravnog, sorry, to je što je, morate se snaći, nema nazad. Jel? I onda se desi najiritantnija stvar koja može da se desi u tom trenutku, a to je da dođe neko usred tog ludila i kaže vam seti se svoje prave prirode. Čega? Koje moje prave prirode? Pusti me na miru i vidiš da spašavam svoju glavu. To je zapravo situacija u kojoj se svi mi nalazimo. Znači, naše pravo ja je spirit. Duša koja je odabrala ovo iskustvo života. Dakle, odabrala je ovaj scenario koje gledate na platnu, odnosno koji trenutno živite, svako od vas ponaosob. Od prilike do duše, ne baš u sitne crevca, ipak imate slobodnu volju, ali odabrali ste da se inkarnirate na određenom mestu, u određeno vreme, na određenoj planeti, kao čovek. Kada ovako počnete da posmatrate život, onda okolnosti koje vam se događaju u životu nisu preterano važne. Odnosno, šta god vam se dešava, možete reći, baš zanimljivo, baš zabavan film, jel? Odličan film. Isto kao što biste rekli za Jamesa Bonda, jel da? Dakle, ceo problem, ceo izazov života je u tome da se mi identifikujemo sa ulogom koju posmatramo, ali bukvalno je posmatramo. Mi uopšte nismo svesni da smo u interaktivnom filmu. Shvatate li ovu ironiju? Daniela, to je taj aha moment. Da. I ponavljam, nadajte se da one sekunde kada film pokrenete, da imate neki tajmer u blizini pored sebe. Mi ga svi, na našu veliku sreću, imamo i taj tajmer se zove, šta mislite, kako? Smrt, jel? Kraj života. I umjesto da budemo na neki način zahvalni u smislu hajde da ovu interaktivnu igru odigramo što bolje možemo, što duže možemo, da doprinesemo što više možemo, da naučimo što više možemo, da otkrijemo sami o sebi što više možemo, dakle da ispunimo svoje ciljeve, zadatke, svrhu i misiju, cele ove interaktivne situacije koju zovemo život, šta mi radimo? Mi patimo. Ali, čim odradimo ono što smo došli da odradimo u ovom životu, tajmer se oglasi i šta se dogodi? Probudite se u svojoj pravoj prirodi, odnosno odjednom ste ponovo u bioskopu, okruženi sa drugim igračima koji igraju istu igru, skinete svoje 3D naočare, bacite kokice i nastavite da živite svoj uobičajeni život. Ovo iskustvo ovde može se reći da je ekstremni sport. Dakle, ovo je prilika za učenje, prilika za istraživanje, uzbudljivo je, zanimljivo je i tako dalje, ali ovo je u stvari jedan izlet.
Dakle, kada se mi postavimo u poziciju posmatrača, svi problemi, svi izazovi samo nestanu. Mislim, ok, to što ste se uvalili u loš brak, dobro, i šta ćemo sad? Šta možete da uradite po tom pitanju? Ili to što ste se zaglavili na lošem poslu, ok, to što imate kredit, a vi ga ne biste, pa šta? To je uzbudljivo. U toj interaktivnoj igri se pojavio izazov, pojavila se prilika, kao što svaka igra ima nivoe, levele, jel tako? Ako je igra izuzetno jednostavna, nije vam zanimljivo da je igrate, samo nije. Jeste li nekad igrali bilo koju igricu, evo, zmijicu na telefonu? Ako jeste i probate da je igrate ponovo od prvog nivoa, sporo je, davi, dosadno je, besmisleno je, tako? Šta želite? Vi želite da igrate igru na nivou 50, gde je uzbudljivo, gde je milisekunda važna da se ne biste zakucali u svoj rep, jel tako? I da se vratimo na početak, pitanje je bilo ko sam ja, i ja vas sad ponovo pitam ko to pita. Ko to pita? I onda meni ljudi kažu, šef pokušava da me natera da radim nešto što ne želim, imam zdravstvene izazove, imam izazove emocionalne prirode, ne mogu da nađem partnera. Dobro, i? Ne možeš da nađeš partnera. Ko kaže da moraš? Ko kaže da je to put tvoje duše? Ali ja to želim. Zašto želiš? Zato što ću se osjećati sigurnije. Sigurnije od čega? Dakle, vi ste potpuno sigurni u bioskopu, gledate film i da, sva vaša čula i vaša svest je bombardovana informacijama i dolaze misli, dolaze emocije, dolaze sećanja i onda vi pravite neke akcije i imate posledice vezane za akcije i vrlo je uzbudljivo. Do te mere je uzbudljivo da je jako teško napraviti korak unazad i reći sebi, ok, hajde da se malo podsjetim. Ko sam zapravo ja i šta sam ja zapravo? Dakle, ja ovo posmatram, moje pravo ja, moja duša, posmatra celu ovu situaciju i silno se zabavlja. Vodite računa o tome. Našoj duši je jako, jako zabavno. Da. Da biste uopšte mogli da se setite ko ste, trebaju vam prakse. Zato imamo alate, tehnike, metode, zato meditiramo, idemo u regresiju u prošli život, da bismo shvatili svoju pravu prirodu, da bismo došli do momenta u kome sedimo u bioskopu i gledamo interaktivan film u koji smo potpuno usrkani i u jednom momentu samo dođe ono, čekaj malo, pa ja nisam ovaj lik u ovom filmu, ja u stvari sedim u bioskopu. Zato služe duhovne prakse, okej? I ljudi očekuju da kroz duhovnost dožive neko ono duboko iskustvo stapanja sa jednotom, neki spektakularni događaj da bi se mogli nazvati prosvetljenima. To je cilj većini ljudi koji krenu ovim duhovnim putem. Ali šta je prosvetljenje? Ajde da vidim, kad ja vas sad pitam. Šta je prosvetljenje? Vi koji se bavite ovim temama, dok ja uzem jedan gutlje. Kako biste to definisali? Shvatanje sebe. Rad. Rast, svesnost. Odvojiti svest od sadašnjeg trenutka. Spoznaja, prisutnost, mir. Pazite, prosvetljenje je samo pomak u perspektivi. To je samo taj aha moment. To je to. I jednom kada doživite taj aha moment, kažete, ma čekaj malo, šta se ovde stvarno dešava?
Ja učestvujem u ovoj interaktivnoj igri, definitivno, i imam kompletno trodimenzionalno iskustvo sa surround zvukom u super visokoj rezoluciji, jel da? Onda stvari postanu lakše za podneti, jer zapravo ništa ne treba ni da podneseš. To je samo deo simulacije. Kada doživite taj aha moment, niste više ista osoba. Ali tek onda postane zanimljivo. Tek onda počne da se dešava prava stvar. Jer onda znate, bez trunke sumnje znate, vaše celo biće zna gde ste i šta ste, ali mu je zašto sakriveno. Kada počnete da tražite svoje zašto, onda počinje prava zabava. Ok? Zašto se meni dešava ovo što mi se dešava? Zašto se osjećam kao stara isceđena krpa? Zašto mi fali energije? Zašto sam ovu groznu osobu privukla u svoj život? Zašto me roditelji ne razumeju? Zašto nemam podršku od svojih bližnjih? Zašto sam pobogu došla ovde, jel? Vi ste svest, vi ste posmatrač, vi ste večna, neuništiva duša i ja stalno ponavljam, čak i ovo večna nije prava reč, zato što večna znači da je nešto počelo i da će se završiti, jel da? Da se nikada neće završiti. Vi samo postojite, bez početka i bez kraja, kao i cela kreacija, odnosno kao ceo univerzum. I u kreaciji postoji samo jedan trenutak, to je sad. Sve ovo ostalo je samo promena perspektive. Dakle, cela poenta je otkriti ko smo i šta smo i to saznanje vas reši svih patnji koje imate u životu, svih problema. Dakle, ja ne kažem da će nestati okolnosti koje ne priželjkujete, ali kada se dogode, ako ste uvežbani u svojim praksama, imat ćete alat da ih gledate sa distancom, ok? I gledat ćete ih sa puno manje stresa, nerviranja, kritike, osuđivanja i samim tim ćete biti daleko efikasniji u svom životu. Prvo za sebe, normalno, a onda i za sve ostale. Kad se rešite patnje, onda spontano krenete da sledite svoju strast, odnosno da radite stvari koje volite. A kada sledite svoju strast, onda ste sretni. A sreća je u stvari navigacija prema ultimativnom cilju u životu. I sad će svi opet da kažu, ultimativni cilj je prosvetljenje. Nije. Ultimativni cilj nije biti sretan. Ultimativni cilj u životu je imati svrhu i smisao. To je sve, tačka. Kada imate svrhu i smisao u životu, onda ste i srećni i ispunjeni po defaultu. Dakle, samo jeste. Zašto? Zato što onda radite stvari iz srca i sve počne da se slaže kao slagalica. Delovi vašeg života počnu ulaziti jedan u drugi i u tome i u tome postajete sve efikasniji, sve bolji, na sve veću koristi sebi i drugima i onda imate i svrhu i smisao ove inkarnacije koju ste, podsjetit ću vas, sami izabrali. Dakle, zapravo sve što treba jeste osloboditi se patnje. A kako se osloboditi patnje? Tako što osvestite da ste u bioskopu i umesto da imate samo 2 čula, imate ih svih 5, plus emocije, plus misli, plus sećanja, ali da ste samo posmatrač svega toga. To je to. Sva pitanja nestaju. Odnosno, pitanja se pojavljuju, ali vi znate kako ćete doći do odgovora. Do odgovora ćete doći tako što ćete se malo umiriti, setit ćete se ko ste i šta ste i onda ćete shvatiti da sve odgovore već znate. Gde? Unutar sebe. Eto, to je to. I dokle god si žrtva, nećete ni primetiti to, zato što stanje žrtve hrani samo sebe. Ako ste primetili da ste u stanju žrtve
već ste na putu da izađete iz stanja žrtve, jer prava žrtva ne razume da je žrtva, ok? Prava žrtva samo vidi da je se sve urotilo protiv nje i to je to, tu je kraj. Kako ona misli, tu se ništa ne može napraviti, ok? Dakle, i ako primetite da ste žrtva u svom životu, već ste jednom nogom van tog stanja. I da, vratit će se one misli, lako je njima, oni su puni para, puni resursa, oni su pametniji, da sam ja završila fakultet, ili da sam rođena u bogatoj zemlji, ili lako je tebi, ti već godinama meditiraš, ili šta god da nemate, nastavite ovaj niz. To nema nikakve veze. Ako niste u stanju da ostanete u svom centru i barem neutralno, ako ne onako radoznalo i sa znatiželjom da posmatrate ovaj svet u haosu, evo, ja vas pozivam da dođete na program koji počinje za nedelju dana. To ćemo tamo raditi. Na programu ću vam dati alate i tehnike kako da ostanete u centru, kako da utišate svoj i kako da čujete svoju dušu. Jer zapravo vaša duša komunicira kroz vaše srce. Drugim rečima, cela ideja programa je da vam dam podršku da stvorite uslove da možete živeti sa srcem, odnosno da donosite odluke iz srca, a ne iz uma, ne iz razuma. Razum će vas zeznuti, srce vas nikad neće prevariti. Zašto? Zato što je vaše srce u stvari veza sa vašom dušom. Vaša duša ima pogled kao sa planine, kao da sedi na vrhu planine. Znači, vidi sve mogućnosti, vidi sve paralelne realnosti, sve sinhronicitete i navodi vas kroz lavirint života na najefikasniji mogući način koji našem umu, odnosno razumu, vrlo često izgleda potpuno nelogično. To ste sigurno svi osvestili u svom životu. I pošto sam iz svih vaših mailova i svih vaših pitanja na mrežama shvatila da ogromna većina vas ne osjeća svoju dušu i ne zna svrhu i smisao svog života, ja sam odlučila da vam dam vetar u leđa u povezivanju sa vašom dušom. Ko kaže, Darije, moja se duša nešto uspavala, jel? Ajde da je malo razdrmamo. Pazite, kroz ovo, znači, kako hoću da vam dam vetar u leđa? Dakle, prvo kroz ovo besplatno predavanje, koje je mene jako činilo srećnom dok sam ga spremala, jer je ovo moja omiljena tema na svetu. Ako ste već u ovom trenutku osetili olakšanje, ako ste primetili da ste se malo opustili i ako vam sve ovo ima smisla, ja vas od sveg srca pozivam da mi se pridružite na ovom programu tromesečnom Upoznaj svoju dušu. Možda će trajati i duže, to sad zavisi od vas. Zašto? Na njemu ću vas voditi kroz divne procese povezivanja sa dušom. Daću vam veliki broj alata i tehnika koje će uspostaviti, ali i održavati ovu vezu živom. Sa jednim jedinim ciljem, a to je da vaš život postane smislen, da pronađete njegovu svrhu i da osetite to uzbuđenje, radost i ekstazu života u svim akcijama koje od ovog programa budete pravili. Dakle, vi svi znate da sam ja hipnoterapeut, ali ja sam u stvari transcendentalni hipnoterapeut. To je velika reč za vrlo prostu stvar. Ja se u stvari jako dobro razumem u otkrivanje vaše duše, njenih prošlih, odnosno paralelnih života, da budem preciznija, za prostor u tom duhovnom svetu između života i ja se stvarno radujem svakome od vas ko osjeća da je došlo vreme da stvarno spozna svoju pravu prirodu. Dakle, apsolutno vas neću daviti sa ovim, pogotovo vas neću nagovarati i pričati kako je program fenomenalan, kako sam ja fenomenalna i slične gluposti. Dakle, svi vi koji ste se prepoznali da moja duša može da podsjeti vašu dušu, zašto je ovde i koje korake treba da preduzme da bi došla do svrhe i smisla, ja sam tu i poziv je otvoren. Dakle, cilj istraživanja ove teme i jedini način da budemo u stanju da prihvatimo život, dakle jedini način u stvari da budemo u stanju da vidimo život i donesemo svetlost u život jeste kada počnemo da gledamo očima duše.
Šta to znači? Dakle, pazite. Pre nego što dođemo u ovaj život, na ovaj naš svet, naša duša se saglasi sa svime što će nam se desiti. Naša duša, verovali ili ne, je bila saglasna da će nas, ne znam, otac napustiti kad smo imali 5 godina. Duša se saglasila da će osoba X da je zlostavlja. Duša je rekla ok za svaki izazov koji vam se u životu desio. Možete li to da zamislite? Ne samo da se saglasila, vaša duša je to čak i tražila. O tome pričamo na programu. I sad neko od vas može da kaže, pa čekaj, jesmo li mi u stvari svi mazohisti ovde? Dobro, mislim, razumem pitanje, ali opet se vraćamo na pitanje šta je reinkarnacija. Dakle, to je svojevrsno vraćanje duga. Dakle, svaki novi život je u stvari ponovno uspostavljanje ravnoteže nečega što smo uradili ranije. Evo, objasnit ću vam. Dakle, razlog zašto pričamo o ovome nije da bismo mi izbegli patnju. Razlog što vidimo toliko patnje je to što ne ulažemo napor da transformišemo život na drugačiji način. Dakle, sve se svodi na bol i zadovoljstvo. Bol nije zadovoljstvo, a zadovoljstvo nije bol. Ali, oni su komplementarni jedno drugom. Oni se međusobno nadopunjuju. Oni se međusobno podržavaju, ali jedno bez drugog su bezvredni. To su vam u stvari dve strane istog novčića. Dakle, šta treba da uradimo u ovom životu da bi smo ga promenili iz stanja u kojem je sada, iz haotičnog stanja, ono u predivan, divan svet? Da transformišemo taj haos, bol i patnju, ali da to više ne budu bol i patnja, da im damo nova imena, da bol postane zadovoljstvo, a da patnja postane blagoslov. I pitajte se svakog dana, zašto sam ovde? Koja je svrha mog života? Jer nismo mi svi došli ovde samo da gledamo lep film u bioskopu. Svako od vas pojedinačno, svi smo došli ovde zbog vrlo specifične svrhe. Da doprinesemo razvoju sebe, to je okej, ali i čovečanstva čiji smo mi deo. Dakle, svi smo mi ovde da počistimo ovaj haos koji utiče na nas i na sve druge ljude. I da ga promenimo, da ga učinimo boljim mestom za život. I kada umremo, pitanje koje nam se postavlja je da li je ta duša ispunila ono zbog čega je došla u ovaj život. Dakle, stalno se pitajte zašto ste tu. Naravno, postoje dva načina da to pitate, da postavite to pitanje. Možete da pitate zašto, ja? U smislu, ja sam dobra osoba, volontiram, dajem ljubav, radim, ljubazna sam prema svima, empatična, uvek sam tu kada nekome treba pomoći, zašto mi se ovo dešava, ja? Kada postavljate takvo zašto, ista priča će vam se ponovo ponoviti. Ostaćete zaglavljeni ceo život u istom filmu. Ali kada pitate znatiželjno, zašto? U čemu je razlika? Evo, ste primetili, ako jecamo i pitamo zašto mi se ovo dešava i zašto mi se, zašto? U vibraciji, u nameri, u pristupu životu. Znatiželjno zapravo traži odgovor, to je tačno, pozitivno. Tako je, frustracija ne traži odgovor, samo se žali. Dakle, razlika je u nameri. U nameri. Dakle, možete da pitate zašto kao žrtva ili zašto kao radoznali tragač za istinom. Dokle god nismo povezani sa svojom svrhom, dakle, mi ne možemo zaista da uživamo u svom životu. Zašto? Šta god da postignemo, ne možemo zaista da uživamo u tome zato što naša duša nije ispunjena.
Treba stalno da se pitamo zašto smo tu, da bi se konektovali sa svojom dušom. Jer to želite. Hoćete konekciju sa vašom dušom. Hoćete da se povežete sa DNK vaše duše. Hoćete da vas duša vodi u životu. U stvari šta hoćete? Hoćete da vidite život očima svoje duše, a ne očima punim straha, razočarenja i patnje. Da? Dakle, srećan život je život koji živimo u skladu sa svojom dušom. I kako da se povežete sa porukama, sa onim što vaša duša zna, odnosno u kojim trenucima možete da se povežete. Šta mislite? Koji su najplodniji trenuci u životu u kojima je ono povezivanje sa dušom ono na milimetar od vas? Tišina? Ne. Mir, tišina, ljubav, meditacija, ne. Najbolje se povezujete sa svojom dušom kada vam stvari nemaju smisla, kada vam se dešava nešto što nije fair, kada je pritisak veliki, kada vam je teško. Tada se pitajte zašto mi se ovo dešava, zašto kroz ovo prolazim, šta treba da transformišem u životu, šta treba da naučim, koju definiciju uverenja treba da promenim. Jel? Ako upadnemo u očaj, okrivljavanje, u depresiju, besu, tugu, promaći će nam smisao tog izazova. Okay? Isključit ćemo se od svoje duše i duša više neće moći da priča s nama, odnosno mi nećemo moći da je čujemo. Da? Mudri ljudi kažu nešto jako važno. Pazite, menjati se, kad se menjate, to je bolno, ali ne menjati se je još bolnije. Poenta koju u stvari pokušavam da vam prenesem najpre jeste da shvatimo da je pravo pitanje ključ. Ako radoznalo pogledate svoje izazove, sve grozne stvari koje su vam se u životu desile, odgovor ćete dobiti. Ali ne iz onog zašto, nego zašto? Zašto bi se to desilo? Okay? Dakle, radoznalo postavite ovo pitanje. I pazite, zima je u stvari najbolji mogući trenutak da se bavite ovom temom. Jer svi smo u prirodnom ritmu povlačenja uz sebe. Dakle, mnogo smo više kući, ušuškani, sa toplim pićima, toplim jelima, jel tako? I kroz ovaj proces ćete bukvalno uklizati u proleće, rastrećeniji, srećniji, sigurniji u sebi. Ali ništa se to neće desiti dok ne otvorite mali prostor tišine unutar vas. Dok ne omogućite tom svom unutrašnjem guru, u svojoj duši da počne da komunicira sa vama. Vaša duša je nežna, ona suptilno šapuće, spoljni svet vam vrišti u uvo. Dakle, dokle god niste u stanju da utišate spoljni svet, vi zapravo ne čujete glas svoje duše, odnosno svog višeg bića. Okay. Malo kasnije ću čitati poruke, vidim da ih ima puno. Dakle, još nešto samo hoću da vam kažem. Ako se fokusirate samo na ovo što se nalazi u ovom komadu mesa, to je pola vaše inteligencije. Bukvalno pola vaše inteligencije. Druga polovina je u spiritu, u vašoj duši. To je zapravo vaša druga polovina. I učiniti se celim, odnosno isceliti se, zaceliti se, u stvari znači zapravo koristiti obe polovine svoje inteligencije. I ovu materijalnu, ali i duhovnu. I totalno je šteta da ne čujete glas svoje duše. Okay? Naravno, da bi do toga došlo, morate naučiti da se malo utišate. I kad se utišate, šta se desi? Vaša vibracija raste spontano, imate uvid u rešenja, u ideje, u inspiraciju, u kreativnost. Sve te lepe stvari koje se nalaze gde? Na višim nivoima svesti. I evo, ja stalno citiram Einsteina, koji je divno rekao,
Nijedan problem se ne može rešiti sa istog nivoa svesti na kom je nastao. Ako želite da rešite neki svoj problem, morate podići nivo svoje svesti. Kako ćete to da uradite? O tome ćemo pričati 3 meseca na masterclassu. Evo, svima vama koji ste sa mnom bili večeras, ja poklanjam 20% popusta na masterclass. Dakle, samo na sajtu kada ukucate u polje za kod poklon 20, puno PPPP i to je to. Eto, a ko osjeća poziv svoje duše, neka mi se pridruži. A ajde samo ja da bacim pogled na chat da vidim šta ste pisali. Ako neko ima pitanja, pišite. Sad ćemo raditi jednu divnu opuštajuću meditaciju na kraju, nemojte da idete, nemojte to da propustite. Da vidim. Duša je to odlučila, ali telo trpi posledice bol. Da li se telo nešto pita? Da, telo će se izlečiti onog momenta kada budete razumeli zašto vam se to desilo. Na šta vas taj vaš bol upućuje? Šta on za vas znači? Koji deo tela vas boli? To sve ima jako velike veze. Znate, imate na YouTube ono besplatno predavanje, kako se zove, 7 ključeva za manifestaciju bilo čega, u kojem vam pričamo o energetskim centrima. Bukvalno imate 2 predavanja, imate i prvi i drugi deo. Nije isto u kom delu tela imate bol. Potpuno je različita poruka tela. Evo, samo da vam kažem, mislim, evo, to može biti jedna od tema neki sledeći put. Telo koje ste izabrali kada ste dolazili u ovaj život, sve govori. Znači, bukvalno od toga kako vaše telo izgleda, kog je oblika vaša glava, koliko su vam dugački prsti na rukama, kakav vam je oblik obrva, verovali ili ne, to sve nosi poruku. To sve nosi neku poruku. Ta tema je super, super zanimljiva. Možemo o tome da pričamo ako budete hteli. Dakle, razmislite zašto vam se to desilo. Dobro. Ovo bi trebalo uvesti u obaveznu nastavu od 1. razreda osnovne škole. Da, ja se nadam da će se to vrlo brzo desiti. Nismo daleko od tog trenutka, verovali ili ne. Zato je mene iz Majamija univerzum doveo sada u Srbiju zbog zime. Senade, da. Da se malo povučete unutar sebe. Jasmina kaže, duša nikad ne odustaje od nas, prvo nam šapuće, a kada ne čujemo, onda počne da viče. Ne samo da viče, nego vam razvali vrata od stana. Ok? Dakle, ako ne slušate svoju dušu, imaćete sve groznije i groznije izazove u životu dok ne shvatite šta duša hoće da vam kaže. Tako. Hvala, Snežana. Detalje o masterclassu ćete svi dobiti sutra zajedno sa snimkom ovog predavanja. Dobro, bit će vam na mailu. Ja sad o tome stvarno ne bih da pričam. Ako neko bude imao neka pitanja, pišite mi slobodno. Biće snimak, sutra ćete ga dobiti, tako je. O, Darija, nema na čemu. Kaže, Darija se cijelo vrijeme ježila. Dobro. Jelena pita gde možemo o temi oblika tela i poruke koje nosi pronaći detaljnije. Ne znam, probajte da nađete. Dok ja ne napravim masterclass, dok ne napravim predavanje na tu temu, probajte da nađete. Sad to vas sve zanima. Dobro. Ajde, morate mi sad ovo pred zimu, pred novu godinu i uvek malo haotično. Pričat ćemo o tome, evo, obećavam, dobro? Nema na čemu, divni ste vi, svi što ste večeras bili tu i opet ponavljam, niste tu slučajno, razmišljajte o tome. Ajmo mi na malu meditaciju, pa dobri smo, sat vremena. Super smo, brzo sam vam ja ovo ispričala, nema na čemu. Danas radimo jednu super meditacijicu koja služi da se opustite. Dakle, ništa nemojte da
Ne radimo ništa spektakularno, dakle ni ne vodim vas ni u kakve duboke procese, samo da se opustite i da osetite kako je to kada vam je telo opušteno i kako je to kada vam je um opušten. Evo, ušuškajte se, smestite se najudobnije što možete, pokrite se ćebencetom, ušuškajte se, decembar je i ajde malo da uživamo. Ja ću se samo ugasiti da nam veza bude dobra. Vi ništa na ekranu nećete propustiti, slobodno možete da stavite neku maskicu za oči i krećemo sa meditacijom minut, dva, samo da ja ovde sve namestim što meni treba. Ima snimak 7, da, ovo za čakre imate snimak, tako je, imate snimak. Ako neko ne može da ga nađe, pišite mi, poslaću vam ga, važi? Ajmo, ušuškajte se, trknite do toaleta ako treba i vidimo se za minut. Bravo. Možete vi to, ja vam čuvam leđa. Hajde da vidim ko je zaspao, ko je još budan. Marina mi je tu. Dobro je. Super, tu ste. Budno zaspala. Nema na čemu vas. Super. Noge su mi bile ledene, sad sam topao, dobro. Divno mi je što ste uživali, to je bila i moja namera, naravno. Hvala vama. Radmila je zaspala, sad je Radmila je budna. Dobro je. Dobro. Eto, puno vam hvala što ste večeras bili sa mnom, što ste došli da slušate moju najomiljeniju temu na svetu. Pišite mi ako budete imali pitanja na ovu temu, na bilo koju drugu. I ja se nadam da se vidimo na masterklasu, naravno, ali da se vidimo i na nekoj novoj radionici sa nekom drugom temom. Možda možemo i ovu malo da produbimo, ne znam, zavisi od vas i vaših pitanja. Uživajte večeras, nema na čemu. Hvala vama što ste izdvojili svoje vreme i došli. Znate, i energija, vreme je energija. Kada uložite svoje vreme u nešto, znači da ste dali svoju energiju. Tako da sam ja na tome zaista jako zahvalna. Eto, hvala vam i družimo se, vidimo se. Ljubim vas, laku noć.